Razvaljen. Daj ubijaj ih, brate. Pa ne mogu. Lik! Topcom sa damage-om. Debil, kako pobeže gore. Kako pobeže gore, pička. Jebote, tri nedelje čekam čovjeka mi popravi komp i ja ga sam popravim. Popravim ga sam za, pa eto, 40 minuta. Jebo majku. Pa jel ti naplatio nešto? Ma nije. Dobre, lep to. Najveće još i da ti naplatio. Što znači, ja mislim da on nije ni pogledao kompjuter mentol. Da, nije nemoguće. Al debil kaže, otišlo ti je, ne, kako je rekao jebote? Proverio sam ja napajanje, RAM, to je okej. Ili procesor ili matična. Pa jebem ti mate. I ja još zovem što vam je rekao, brate, ja ne vjerujem ništa on čovjeku. Daj dođi ti sa njim tvojim napajanjem, ko što smo dogovorili da proverimo. I što mi dođe, priključimo njegovo napajanje, odmah prikaže sliku, odmah sve radi. Rekao, brate, trk u prodavnicu, odmah dozvam novo i to je to. Uzeo sam neko 750 W, tuf gaming, neko ludilo. Ekstra. I eto. Koliko para? 10.000, brate, bilo na popustu. Kao inače 13.000 koje što je rekao, ajde super. Da, da. Pa htio sam Cooler Master ovo, znaš. I vidim da je piše ono u Gigatronu i ja odem tamo, ja kažem, jel imate, kaže, nemamo. Ja rekao, pa dobro, u kojoj prodavnici ima da odem do te lokacije? Ima u Požarevcu. Pa jebem ti mater, druže, si retardiran, jebote. Šo mi krema, mi se smije u facu, rekao, daj druže, nemojte me zajebavati, jel ima neko napajanje, onda... Da odmah uzmem sad ovdje, sad, kaže, imaš 10.000, kaže, zajebi ti Cooler Master, neki batica, hater, Cooler Mastera. I, kaže, evo ti uzmi ovo, neće ti trebati bolje, još kad budeš pojačao komponente, samo ovaj prebaci, radići ti brutala. Ja rekao, aj dobro. Da. I ne znam, stvarno dobar, nema pojma. Ovi debili skupljaju diamante. Mi skupljamo emerald. Ne znam, staviš obsidijan, ko u stare dane. Ajde. Ajde, je jedan ovo plug debila. Aj, nemoj samo da nam se prošunjaju, da nam sruše, bro. Neće. Jebem te! Neće, ne radim. Mali debil... Sonic, Sonic me ubio, gađao me ovim farbolom. Eto. Na, na ove plave siš. Da. Pored nas. Pazi na farbol, brati. Dobro. Kakav mali plavi retard. Akvanski. Bravo, majmune glupi, retardiran, jesi ti mislio to baš? Dobra fora, iskreno što si mislio. Jebote, ima vanila cape, mali debil. Ne šeri. Da. I kako ja sad njih da ubijem, pametni moj brat. Jo. Joj, kad mali debili tako... Evo ti? A, nisi. Nisi, brate, srušit će nam bed. Ne šari, nemoj molim. Ali stavio sam obsidijan, ajde. A, srušit će kurac onda. Da, ne može, evo, beži pička. Brate, nemam tu ulove ladne, ali moguće. Ubio sam ovog. Nemam tu ulove, jebem ti sve. Rrrr me ovi debili mali. Akvanerski. Jebim kjevu. Sad ću da vidim to. Sad ću da vidim. Kakav si ti mali... Imbecil. Kako sam ga zveknuo i pobegao odmah. Kao ja na meetup. Šta na meetupu na krovu ovdje na Bedwarsu? Aha. Dobre. I, jel ti nalago internet sad, jel ti je okej sve? Da, sad ište kozak. Dobre, znači, sredili smo ono što si se prebacio. Da. Dobre. Ovo ima ta pitka. Može dole, majmune malo. Pičkurina. Jel ovi imaju bed uopšte, nemaju? Oj! Okej. Nemaju ga, da? Ej, jeba sam ti, deca. Dođi vam. Či. A! E, tako. Joj! Ne, još jedan Grey smrdljivi, jebem li vam mamu, idete u timu, pičkava materina. Pola srce ima debila. I sve si pokupio, jebem te usta.
Evo ti, majmune. Majmune mali polupani. Jebem ti. I obojica su živi, plavi retardi. Ali dobro, bar se nisi rušio ako ništa vidi. Pa dobro. Brate, moramo dajmona da skupimo. Ovo je nevjerovatno. Dobro je, bitno da se zeleni kolje. Ali ovi greji, brate, nas smaraju, razumeš? Pa, zeleni se kolju se greji, to je bitno, zakačio sam ga. To je bitno da ja sad uletim ovdje na cleanup i da im pojebem kevicu. I svaki put kad... Pošta plaš. Svaki put kad udarim ovog malog ovog Sonika, pobegne lik. Ovog sam ubio. Gleda Sonic. Kakav je to mali debil. Joj, sad, sad ću. Jesam. Prijako. Ovde... Idi bre, uroša u pičku materinu. Vim ja nešto... Nemoj da odu ovi da nam jebu kevu, brad. Imaš jedan diamond? Nemam. Treba nam jedan. Za sharpness, jel? Da. A i stavio možda one trepove i to? Evo, sad ću. Nemoj, imam jedan. Ajde. Evo ti. Jel oni znaju da imamo obsidijan? Znaju. Ekstra. Trči na naš island, evo stavio sam ja sharpness. Dobra, ne, sve okej. Greje se kolju sad sa, ja mislim, zelenima. Pa on ih ubiše i ja im uleteo na klin i ubio ih obojicu. Igle, on ide kao nama da sruši sad. Grey. Pa, ja sam ti rekao. Iza njega sam bukvalno. Ako je uzao diamond pick, bit će šupao. Neće, zato što sam iza njega bukvalno. Da. Mrtav je. Mano. Al dobar je izgleda ovaj bolesnik. Masterina, brate. Upadao u void koji spički u onu rupicu malu tu na našem islandu. Idi bre u pizdu, masterina. Evo ti blokovao ih. Evo ti ovo, i ovo, i ode ja. A te da idem, jebote, Grey. Da, Grey su nam frka sad. Ajde idemo da im jebimo kill. Imam ja tu lov. Ajde, ali ne znam ovdje gradiš. Ali oni su skupljali emeralde, brate. Pa super. Šta? Morao bi ja da uzem diamond pick za svaki slučaj. Preživao? Ubija sam ga. Brate, on gradi, pogledaj kako gradi do nas, bolesnik. A u majke mu ga nabijem, brate. Da, čuvaj. Lik je razvaljen. Džabe, čuvaj, brate. Evo, idem na ovom preko puta sa islandu. A gdje je njihov bed? Meni to ne... Jo, vidi gdje im je bed, majke. Ima diamond pick. Ali mrtavi. Ubio sam ga. Crveni će da... Nisi trebao da ga ubiješ još. Crveni će da im sruši bed izgleda. Ej, jebik. Evo ga proti jedan, bar da imam u pičku matri. U, jebem te usta! Kako sam ja njega ubio... Sam Bog zna. Brate... Joj, ne znam. Skuplje nam emeralde, diamonde, šta god hoćeš, ne znam. Da ću vas da uspaničim. Obsidijan i oni imaju, naravno, brati. Uzao sam diamond pick i imam invis i perlu, sad ću da im je uvijek evo. Ajde, bitno da dobro je da crveni ovaj, joj, i zelenih se plašnja nam ne dođu u pičku matri. A gdje im je island? A evo, ovamo, nemoj tu, eto, da. Dobro. Ja, daj. Možeš ti popio sam da ideš? Popio sam invis, da. Idi ti na... Idem ja kod nas, i da nastavim pro dva. Ajde ti čuvaj tu. Jo, ko se perlo? Nije vada kod nas. Ja. A ti? Dobre. Da. Jo, ako im srušiš, ti si legendica moja, majke. Ovo je bacio fireball jedan. Mrtav je? Srušeno. Ne seri. Ne, nisam, sam taman da im srušim bed i ovo mi dođe s leđa, brad. Pa da. Iskopo im obsidijan i taman bed i ovo me backstabuje s leđa. Naravno. Ovaj drugi mental što je došao, vratio se. Naravno. O jebe mi mamu, mrtvo.
a vidi ovaj zeleni retardirani, zašto je srušio crveni mest, ste vi debilna deca jebote. Ej, jebaću mu kjevu sad usta. Ej, čuvaj malo bed. Ajde. Skuplja emerald, iako ne znam. A nemamo ni protection, nemamo ništa, ko si siročac smo vidi. Nije. Evo idu obojica, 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 vraći se. Da vojdam ili? Vojdaj. Ekstra. Pa če, i sam je, jel? Da, ovaj je sam. Pa dobro, šta onda si se usrao? Ubio sam ga. Ma dobro. Ja skupljam još emeralde, ja. A ne, ne mogu, evo ovih zelenih debila. O jebo majku. Zašto Obsidian, zašto ovakav game, zašto? Dobro. Evo ga opet ovaj mental. Vi ga zeleni! Kao ga nisi vidio, druže? Obojica! Kako to? Eto me. Druže! Dobro, ima iron pick. Ima iron pick, ali brate, ja sam napravio sebi bio invisi jump i ubiše me. I omači, šta sam omašio sa fireballom, lep te jeb. Bitno da ja, brate, ne znam. Ja to sve napravim i dva ta mentola mrtva mi dođu. Nisam ih ni vidio. Čekaj, ode ovaj vam. Aj, čuli. Čuvam, idi. Jo, jel se... Šta radi bre mentol koji ima i kurec? Nisam ga zvekano, imbecila. Brate! Dobre. Bravo. Jebote, nemamo ni heal pool, brate. Nemamo ništa. Aaaa, ne volim ovo. Idem po diamonde. Idi. Ne znam, a... Ovi zeleni se stekuju pičke na centru, brate, evo ga ide zeleni ka nama. Obojica idu, obojica, vraći se. Da, zeleni su retardirani, jebo im ja mater. Vraći se. Evo me. Treba nam heal pool i sva sranja, ali nema šanse, oni idu bukvalno 2 na 1, jebem ti sve. Da. Kako debilna deca, brate, ali mogući. Bravo, majmune, i šta ćete sad jebem s usta? Vidi! Ovo, brate, ja ne znam. Baci me pičketina, jedna malena, brate. Ne veze, mrtevi. Ali sve jedno, brate, ali moguće se ovo događa. Joj, i zeleni i ovi su bolesni, brate. Ne znam zašto dva tu i van. Zeleni, aj, možemo ih nekako, ali brate, ne možemo ako idu tu i van, nema šanse. Pa to? Ne možeš izvući. Gle ovog ovde, brate, ovo je kod nas. Shifta ovde, mentol. Vidi ga. 25. level je on. Evo ga i ovo, imaš leđe, jurim ga ja. Pa da, ubi ga, dođi i tu ti je još jedan, eto ti ga tu ispod još jedan. Ubio sam njega. Dobre. Šta da radimo, brati? Nemam pojma, imam dva diamonda. Evo ti. A šta će mi, ne znam šta da praviš. Evo ovde u chest sam stavio, odo ja po ove diamonde ovde. Stavio si ovaj tvoj chest, druže, ne može ništa, ali nemoj si. Ne veze. Evo, završimo game i to. Pozdrav. Pa ne znam, ostalo je 3 tima, ovo treba se završiti za minut, bukvalno, ali pošto su mentoli jedno 5-10 minuta. Čuvaj na malo bet. Šta da stavim? Stavi, ne znam, skupljena, ne znam, prot... Heal pool i stavit ću minor fatigue. Heal pool već imam. Aha. Šta da stavim onda? Ne znam, samo čuvaj bet malo, ja sam na centru. Ništa, evo dva diamonda ovde u chestu. Imam 4 emeralda, nešto moram imam šta ću. Ajde. Ali ovi su mi nešto sumnjivi da nisu ovde, brate. Grey 1 je u centru. Ko je skočio to? Što ti bio? Ti. Ne, neko je dobio damage, jesi ti dobio damage? Nisam. Evo ga ovde. Ovde negde bio. Evo ga. Dobro, okej. Evo ga još jedan. Ubi ga. Ubi pičku mlohavu. Jebo majku. Jebem li mu familiju. Brate, ali imaš gold za diamond pick, treba mi... Imam ja diamond pick. Ekstra, pa ne znam da li da... Hoćeš ti onda ove emeralde jeboti. Hoćeš dva invisa, ne znam šta da ti dam. Evo ti 3 golda, brate, bolje ti.
Nisam ja nešto siguran. Evo ti. Koje skoče? A zelen je bil. Aj mrš u pizdu mater. Zašto tu Ivan jebo vas ja? Evo ti još dva golda. Stavi opet minor fatigue, evo ti. Pa nemamo diamonda, imam. Evo ti još dva diamonda. Ekstra. Pa da, to ti pričam, brat. Ubiće me debil. Pička ti materina, brat, znaš, logirana. Beži odavde u pizdu mater, ajmo. Jel vidiš nekog? Prejako, jesam. Nema ovdje niko. Čej, popio sam ja invis. Ajde. Dođi vamo, idemo na ovaj aqua, ovaj gdje smo ih ganjali. Ajde. Pa ćemo da gradimo do tamo. Ajde, čekaj, spliti ta sranja. Ajde. Ne znam da li ići na grey možda. Ne. Imamo 8 diamonda. Stavio sam nam pro 3. Pa, mislim bio i red. Jebote, kako su retardirani, majko malo nemeć. E! A jebote, nisam splitao u pičku mater. Jebem te usta. A šta ti treba, drži, evo ti je gepla. Da. Opa, sad ne znam što će. Koliko je onaj milk usrani? 4 golda, trebam još jedan gold. Za milk. A šta beše milk? Da im se ne aktiviraju trepovi kad im odeš tamo. To. To mi treba. Čuvaj se druže, sad ako im sinizom dođe, ubije, gotovi smo. Eno ih na centru, pički. Ne znam šta da radim, jebate. Ako budemo tryhardali, game će ja traje do kraja, pa znam. Pa to. Kakvi imbecili, majko moja. Malo sam se ja odvojio od tebe. Što baš i nije dobro, ali nema veze. Treba nam da kupimo još jedan ovaj haste 2 manijak miner buraz da im to sjebemo. Da. Sad treba mi još jedan diamond, sad ću ja da pokupim tu. Zeleni se, dobro je, zeleni se kolju sa grey. To je okej. A dobro. Da. Još kad bi srušili jedni drugima i poslije samo da pokupimo killove i banj. Da. Za malo da poginem. Gdje čuvaj? Da upadnem u void. Bukvalno čuvaj. Evo, stavio sam ovaj miner 2. Dobro, okej. Če da im... Imam i ja diamond pick. Ajde idem ja, oni su se odvojili vrate od centra skroz. Ajde. Popio sam invis i idem. Samo da... Evo, fightaju se oni tamo. Nadam se, neće niko da se sjebe tu. Bilo bi lepo. Odvoj na naš island da pokupimo ovo. Ajde. Kupljat ću ja za diamonde za pro 4. Mhm. Tu uzem i iron sword. Niko nije vojdo ni ništa. Odim bed. Bravo. Fajta će... Ne! Ajde, mrtv sam. Nemoj. Ma da. Možda i nisam. Nisam! Jebo majko, prežive nekako. Bože dragi. Obojica su naskočili na mene unutra, jebote, i nekako sam fireballom se odbacio. Jebevam dete mrtvo. Kako sam ja preživio ovo, pitaj boga. Bravo. Brate... Evo, dolazim ja, evo tu sam. Na drugom ovom islandu sam pored. Znam, ali čuvaj se, brate, ne znam. Ne! A možda mi ga popušiš. Ne znam da li da ih fajtamo, brate. Imam 9 diamonda jebote. Bolje ne. Pa je povuci. Pa ja bi, ali gadit će mi fireball mental. Čekaj. Sad ću ja da im odločim pažnje. Kako, brate. Ne znam i gde su zeleni debili. Ajde, oni su u ovom generatoru. A nije, vidiš da su izašli. Beži, pusti to. Povuci samo ti da te ne gađaju. No, naduvate mi se jaje. Oooo, ne znam baš kako ću. Če? Kad bi mogao nekako fireballom da sjebem bar jednog. Hm.
Imam 13 diamonda, još 3 mi treba, brate, za pro 4. Da, dobro. Evo sam ja na centru, odo po emerald. Joj, majku im jebem, ali su oni bolesno stekovani. Ima diamond sword lik. U mame mu ga nabiju. Gađam fireball. Upravo zeleni! Sjebo sam jednog fireballa, brate. Bro. To je to. Zeleni me bacio fireballom, nisam ih vidio da su na centru. El me jebeš, brate. Jebe mi majku mrtvu. Jaj, sad sam gotov, ništa od toga onda. Jaj, krenem ka našem islandu i vidim ih, poču da me jure i ja pobegnem, popnem se i sjebe me fireballom. Pička smrljiva zelena. Ovo nemam što, ovo izgubljen game, brate, ovo nemam što sad. Šta rade ti debili zeleni? Sad ću ti kažem. Blaje na... Evo gađaju Greya, brate, na ovom crvenom islandu. Jedan gađa Greya, a drugi je na njihovom islandu čuo bed. Na njihovom islandu, aha. Da. Dobro. Jel imaju obsidijan, verovatno, jel? Ne znam kako bi mogu da doprem do toga da imam teki. Samo krenuš... Nemaju. Prejako. Mislim, prejako, ne znam šta da radim, jel. Idi ovaj, ovi su mentorni, ne znaju ništa, brate. Idi na njegov bed i onda, evo ovaj kreće, ide na žuti izgleda, ili ide na centar. Da, ide na centar ovaj, jedan zeleni. Ovaj što je bio na bedu. Na centru je. Evo, kad bi se ja malo stekovao ovde, bilo bi super. Kad bi ubio njega, trebao mi emerald i mater mu malo. Vidi ga debil, gde beži. Če. Mrtav je, nadam se. Vidi ovo! Ekstra. Koliko emeralda? Nula emeralda! Jebem te usta. Pa nije kupio emeralde. Prejako. A gde je Grey mental? Grey je... Pa na crvenom islandu. Blade tu. A ovaj zeleni, ne znam gde izgleda se... Zeleni je na njihovom jedan, ček da im gde je ovaj drugi. Ovaj drugi se diskonektovao, brate, nema ga. Gde je fajtat će me mental, ali moguće je ovo. Ali loš je. Reći šta radi Grey? Grey... Ide ka centru. Vidim. Ne, jednog na generatoru. Ide na ovaj bre... Na generatoru je diamond. Vidim. Je otišao na drugi island. Super. Samo da ja uzmem ove... Uzet ću lepo... A ukoliko napet game krv ti ide? Ti vidiš šta se dešava, to je samo zašto si rekao kao koliko lagan game onaj malo pre. Da. Joj... Ovo... Kaki mentoli, brate. Trebam ja sam popili bili mleko, 100%, brate, kad su nam srušili. Nije, mislim da nije, nego... Ne znam... Mislim da je neko iskoristio onaj minor fatigue. To, zeleni ide na njega. Ekstra. I da, zeleni i dalje sam. Da. Piči na njihov island, tamo desno. Samo ona nek ubi ovog... Ja bi ovog gre... NE! E, do kurca. Refleksno sam se cimno i sam sebe sjebo. Nije me ni pogodio ni ništa. To volim, bože dragi, to volim! Jedan na jedno srce ostao, jebem li mu majku, pičku. To ću probam ja. Da probam, preko. Drže se zajedno, pički. A. Vidi, opet ovaj gepla. E, tako. Jedan je mrtav bar. E, bro. Jebo ti, ljubi ga više. Pa da, on puši tu i boli ga kurac. Evo, gasim. Joj, dalje me nervira prošli game. Druže, pojao bi se. Kakav sam imbecil, jebem ti dete mrtvo. Imbecilčina mrtva. Druže, iscimo se od fireballa, nije meni, omašio me totalno, nego iscimo se i od refleksa, pao sam dole, jebem ti dete. Ali moguće da sam toliko drogiran, jebot. Beli, brate, kupe ovaj emerald. Ekstra. Možda prvo da im oduzme što. Ekstra. Odo da, evo ovaj, on ide. Odo da mu jebim detence. Molim te da ima 4 diamonda ovde, molim te. 2 diamonda, preko. Imam ja 3. E, top.
Ali šta mi to znači sad, kad idem... Ovo na drugu stranu. Joj... To. Jebo sam te plavog. Pola srca mi je ostalo, pola. Gang member Dior, ajde uđenje. I nemam blokova, jebem ti lebacu pičku da ti jebem. Znam šta ranije. Kako nema više blokova, druž, neko mi ukrao blokove. Dobro, imam 4 diamonda, sad ću vam stavim sharpness. A ne, stavio si ti već. Joj, nerviram se od prošlog gamea i dalje, brati, to je to. Stavi prot. Gre ide na nas. O mamu mu jebem. Lepljivko jedan mali. Skuplje ti nama za prot 3, prot 4 i ne znam. Odu da pokupim emeralde za obsidijan. E, može i to. Nije mi jasno gdje je žuti debil. Perlo se neko. Nije vada kod nas. Ne znam. Nije se upalio ovaj miner. Idem žutog da fajtam. Da li znamo imun? Pa dobra fora, iskreno. On je uništen. I mrtav je. A jebote. Skači dole, skoči, to. Tako je bre. Farmer John 2010, pa ako nas farmer brate dobije, stvarno ću da razbijem nešto brate, eto. Farmer John 2010. 13 godina ima dete. Uzao sam ja diamond pick. Evo ovaj pao i drugi u void. Ne! Ko me gađao, jebe mu mater. I znao me pogodio. Ovo je odozdao. Da, debil. Ovo je odozdao što je pao. Pa majku ću mu silovati odozdao. Kakav... Ne već, što sam ne ravan koji mi kurac. I dalje sam pod utiskom zbog prošlog gejma, jebote. Dođi, Johnny. Joki. Pa Joki, on ide kod nas. Gde si, bratić mu... Jebao sam ti majku malo. Pa biš dole. I preživi, vi? Nije preživio. Nije? Evo ga, farmer, John. A onog drugog ne vidim uopšte, to me plaši malo. Aha, evo ga, dobre. Dobri smo. Ubi Johna smrljivog. Oni su ištekovani, jebote, ne možeš ih... Dobre. Aj vamo, idemo na ovaj island prvo da ja uzem invis i... Kreni ti, ja ću da ih zamajavam ovdje. Ajde. Ako... Pa gdje ovaj farmer John odmah? Uzet ću invis i ovaj mleko. Ajde. Ja ih ovdje zamajavam lagano. Mleko... Invis... Bravo majmune, glupi, retardirani, polupani. Koliko sam ja bolestan. Da, i on dolazi na mene. A jebi ga, mrtav sam. Ne, već sad ću odim se. Nisam! I ubit će mi farmer John. Prežive jo! Ne seri! A jebi ga, druže, aj mršu pičku materinu. Padne sa mnom. Rušeno. Dobre. Nisu imali obsidije. Dobre. Pao je jedan zato što je glup. Top. Drugog ću ja da fajtam i to je to. Aj. Mrtav. Peši truš. Aj, nemam više blokova. Gde si brebem te usta mala? Pa ne znam, baš ovu visinu, iskreno. Oh. Mali je razvaljen. Daj, ubija ih, brate. Pa ne mogu. Lig! Stop sam sa damage-om. Debil, kako pobeže gore. Nema pomoći meni, moram sam, brate. Koliko pobeže gore, pička. Ja gledam, reko... Oj, bro, šta je... Vode on ga. Pa, lov se s damage-om, ono, jebate. Jebo, malo. Može. Nemoj te, daj one sport. Ubaci kolo u sport. Aj, ruši im bende. To. Pa, jebi ga, uroši sad. Dobre. Kakav mali debil, umjesto tebe da udara, on samo na mene skočio, ja ne znam. Pičketina, druže. Mali je težak debil. Ali ideš sa mnom? Ne. Pa da, bolite kurac, i padnem. Bukavno si treba da ideš sa mnom. Evo idem. A, super, druže. Evo ga, pička mala. Plavušanska. Jebem te, retardiranog malog. U 2024. lik pravi bow. I gađa me bomom u bedvaršu.
Evo, stavio sam protiv. Mali je težak debil, brat. Minor fatigue sam stavio. A, dobro, brat, mali je retardiran. Gađan je bomba mentalno. Loš si, loš si, loš si. Tako je. Obsidijan, brate moj, da, jel moguće da se tako retardirana deca, brate. Pa ja baš mislim naprotiv da će krenja šiba. Ajde, ajde, ajde. A to, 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 to. Video te, video te, biži, biži, biži. Ubi ga, ubi ga. Idruši, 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 idruši. Ruši te strane tu, tako je. Samo me pokrivi. E. Dobre. A ne znam gdje je onaj drugi debil. Evo ga. To. Gdje je? Imaš tu čast, evo ti ga iza. Vidi ga. Beži dole. To je to. Lagano.